Biste nedelje je rubrika koja je osmišljena tako da se komentarišu naslovi u novinama i načina koji rade srpski mediji. Međutim, nekako mi se čini da posle svega što se desilo u prethodnih nekoliko dana, zaista je bilo potpuno kretenski da ja ovde vadim bilo koje naslovne strane i bilo koje tekstove, osim onoga što se desilo vezano za Miroslava Aleksića i njegovu školu glume i zlostavljanje devojaka u toj školi. Opet je bilo glupo da stavljam i te naslovne strane i da uopšte na taj način pričam o tome i neću mnogo da pričam, želeo sam kratko nešto da vam kažem, pre svega vezano za medije. Dobro je što u medijima ne postoji niko ko ima neku dilemu oko toga da li je ovaj slučaj strašan ili nije strašan. Način na koji se o tome izveštava, naravno, je vrlo problematičan kao i uvek u Srbiji. To što iznosite izjave žrtava date pred tužiocima je u najmanju ruku skandalozno i to nije u redu pre svega prema tim žrtvama. I to i kršenje zakona na što vas je upozoravao i upozorava gospodin Rodoljub Šabić. To je nešto čime bi tužilaštvo trebalo da se pozabavi. Ja sam hteo da kažem da mi je sam slučaj strašan, da me kao muškarca sramota zbog svega što se desilo. Ne samo zato što poznajem neke od tih devojaka, nego uopšte činjenica da se to desilo je poražavajuća za jedno društvo, posebno okolnosti u kojima se desilo. Ali pošto kao komičar u svemu pokušavam da nađem neku pozitivnu stranu vidim u tome što su u Srbiji konačno pojavila jedna nova generacija Srpkinja sa kojima u budućnosti neće biti zajebacije. I to mi je drago. Podržavam te devojke, svim srcem sam uz njih i nadam se da od danas pa u buduće sa ženama u ovoj zemlji više nikada neće biti zajebacije. Tako da, devojke, držimo vam palčeve, tu smo za vas šta god vam bude zatrebalo, kad god vam bude zatrebalo. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.